kao i sve sestre, i Lola i Mila umeju da se katkad posvađaju. Rekla sam ti da ne diraš moje stvari. Tebi će i tako omaliti i onda će postati moje. Ne shvatam što se ljutiš. Ne shvataš jer si klinka. Što ja nemam neku sestru koja me sluša? Šta je bilo? Bilo je to da sam uzela tvoju bluzu, a ti si mi rekla da ne diram tvoje stvari. I sad ćeš ti da radiš što ja kažem. Idi i ostavi ovu bluzu unutra. Rekla si da je ne diram. I tako je Mila počela da sluša Lolu. A sad da te nisam videla. Ćao, Lola! Došla si sa Milom? Baš je lepo što vodiš mlađu sestru svuda. Da, ne ispuštam je iz vida. Mila, da si se s mesta nacrtala ovde. Šta to radiš? Pa rekla si da se nacrtam ovde. Polazi. Što se ljutiš? Hoćeš li se odljutiti? Hoću, ali kad na vrbi rodi grožđe. Šta to radiš, Mila? Čekam da na vrbi rodi grožđe. Što ja nemam neku sestru koja je dobra? Lola, dođi da mi pomogneš oko ručka. Zašto uvek ja? Neka ja ću. Lola, idi do komšinice da joj zaliješ cveće. Neka ja ću. A, vrednice tatina. Lola, idi do prodavnice po hleb. U stvari, hajde ipak ti, Mila. Važi, mama. I tako je Mila postala toliko dobra da su svi počeli da pričaju Loli. Vidi kako je Mila dobra. Ugledaj se malo na nju. Zašto nemam neku sestru koja je sve što ja želim? I tako je Mila postala baš sve što Lola želi. I to je odgovaralo svima osim Loli. Na glavu ste mi se popele. Dosta je bilo. Ovaj haos mora da se raščisti. Vas je previše i ja moram da odaberem jednu. U tom slučaju odabraćeš mene. To je jasno kao 2 i 2. Odabraće mene jer se ona i ja slažemo kao keks i mleko. Kaže se med i mleko, ali nebitno je jer se nas dve slažemo kao crveno i zeleno. Ali ja ću joj zapevati. Ja sam bolja, ja sam joj potrebnija, ja sam zabavnija, ja sam poslušnija. Ja sam ona prava! Dosta više. Valjda ja znam svoju sestru. Ona ne zna tako dobro matematiku, ali zna da deli sa drugima. Možda se nekad ne slaže sa mnom,
a i nije baš neki umetnik. Ona je nekad naporna, nekad neposlušna, nespretna. Često uzima moje stvari bez pitanja i hoće da ide svuda gde i ja. Nekad me zasmejava, nekad i ljuti, ume da me izblamira. Ali i da me učini ponosnom. Jer sestra je to sve. I zato želim nazad svoju sestru. Baš takvu kakva je. Jer ona je jedinstvena. Zato što je moja. Šta ti je? Šta si pošandrcala? I tako je Lola shvatila da je sestra sestra sa svim vrlinama i manama. A naučila i da treba pažljivo želeti želje, jer ti se možda i ostvare. Mila to tek treba da nauči.